dobar dan i dobrodošli. Ovo je štand nemačkog jezika i mi imamo dve teme. Sa jedne strane klasicizam i bečke klasičare, a sa druge strane nemačke bajke. Imamo i pravu pepeljku koja je izgubila svoju cipelu i traži se princ koji će joj je obrati. Slušamo i nemačku hranu koju Nemci praktikuju da jedu, tako da dođete i posetite štand nemačkog jezika. Behajte mi hojte, hier mit herzlich willkommen und wir wünschen euch, dass ihr heute viel Spaß habt. Dass ihr das alles genießt, was wir für euch vorbereitet haben. Kommt und besucht uns. Dankeschön.